Prethodni klip koji je izašao je klip iz Čačka, pošto nisam imao vremena. Sad ćete vidjeti koliko u stvari zapravo treba vremena i koji je to posao pripremiti se za jedan drift trening, ne za trku nego za drift trening u Čačku. Ako budete mogli, vi uživajte. Pozdrav ljudi, dobrodošli na No Limits kanal, prvenstveno dobrodošli u još jedan novi klip. Danas ćemo brzo sad da prolazimo ove delove, čekamo da se šlepka tamo sredi, pa će Hulk dobio novi naziv. Neki od mojih pratioca je rekao da je Hulk, zašto je zelen i liči na Hulka, realno sav je iznabadan, izubijan, tako da ovo je Hulk vozilo. Sad ću vam na brzaka pokazati što smo sve uzeli danas i šta danas sve montiramo na auto i nadam se da ćemo danas završiti sa svim stvarima. Dve stvari koje ne mogu vam pokazati, to su creva koje ste mogli vidjeti u prošlom videu, izbacit ću ovdje link, možete pogledati ako niste. Znači, radimo creva, treba da ih produžimo do interkulera, hladnjaka, svih mogućih i ostalo, i radimo struju za prekidač. Od čega ćemo početi, to je od Dušana, Dušan Strat, prvo ću se zapratiti kad svi na Instagramu, ostavit ću ovdje negdje link. Imamo ove ploče za uglove, koje pokazao sam već, imate na mom Instagramu, ostavit ću ga ovdje negdje, pa vidite ima tamo Reels. Dva komada, leva i desna strana za prednji trap, da dobijemo nekih 55 stepeni od prilike, trebali bismo da dobijemo. Sljedeća stvar, viljuške E46, znate svi kako izgledaju viljuške, nema šta vam pokazujemo. D46-ice su, pošto su duže, ćemo njih samo da pomerimo dole. Left right of course, evo ih Gevinde ovdje, prednje zadnje, štelujuće, u skroz solidnom stanju, zarađale su, uzeli smo ih iz Nemačke, dečko je rekao da su mu stajale napolju, ali da su top. Ovdje su plave boje bile, mislim da ova plava boja nije ni bitno. Uglavnom top je, ništa nije oštećeno, najbitnije mi je ovo gdje ulaze ovi šrafovi. Ovdje imamo naravno štelovanje visine, tvrdoće, tačnije za tvrdoću nemamo, ja mislim, ali nije ni bitno. Imamo za štelovanje visine, što nam je bitno. To smo uzeli smo ovo od Uleta, Vana servis felne. Dao nam je ove felne na kojima su tigrove gume. Šta je fora, zašto sam uzeo njih? Bukvalno nove letnje gume, tako da trebalo bi to da radi posao. Felne prelepe, 16-ice, 8 jota, ET, ne znam koliko je ET, 23, nije ni bitno. Ovdje smo uzeli antifriz za rashladni sistem, ako bude gledao, hvala Pepi, hvala Stefanu, koji su nam podarili antifriz. Svi ćete me vjerojatno pitati zašto G12, zato što je G12 već bio u kolima, znam da ide G11 u BMW-ove modele, zeleni ili plavi ili koji god. Bio je neću se zezam, otko znam kakve su creva, hladnjaci, šta gde, kako, da li iko sipo kafu ili nije, o tome neću razmišljam. Bio je unutra, vraćam ga unutra, fino je hladio prošli put, bukvalno nisam stajao, tako da još je bio sa viskom koji je bukvalno ovako radio, tako da to bi sve trebalo da bude ok. Da, šta ćemo još raditi danas, sad dok čekam majstora da završi ovu šlepku, još neki sat vremena. Sad ću da probam da stavim timelapse preko telefona, pošto preko GoPro i dalje ne mogu da provalim, nešto me zeza, ne znam ni ja. Stavit ću timelapse da vidite čisto, svi znate kako izgleda Hulk, kako je matirao, ceo, itd. Ali smo probali s ove strane, ovo akrilna je boja, pa dosta ostaje, mora da se izduvava ovaj sunđer. Sunđer je isto sanje, ali hoću da odradim što više mogu. Branike naravno nećemo, pošto vidite na šta liče i oni su otišli u kurac bukvalno, tako da sad ćemo haubu, ovaj prednji deo, ovo ćemo ovdje sve, ovo sam obrisao, to ćemo sve da sredimo da bismo dobili ovu boju, da auto bude malo lepše. Sad ću staviti timelapse pa ćemo to sve da sredimo, da odradimo, stavit ću ga ovdje negdje pa vidite kako poliram. Evo taman, odlična prilika da probam, uzeo sam ovu polovnu polirku, pa ćemo sad da vidimo kako će da se pokaže. 1200 W, Vomaxova, tako da nije sad nešto ultra giga kvalitetno, ali evo ga, postavio sam ovdje fon za timelapse, pa ćemo da vidimo, vidite kako sad izgleda.
Pa ću sad vidim da stavim na pola haube ovdje znak. Pa ću stavim na pola haube nešto ili samo vidjet će se ogromna razlika svakako, tako da ništa, idemo da radimo. Evo ovako, jedna je timelapse, vidjeli ste na timelapse što smo radili. Sada vidite ovako uživo preko kamere malo drugačije. Proći ćete vidjeti stranu koja nije polirana. Mislim, auto je očajno ofarban, stvarno, znači M pripremljen, M očajno ofarban, M kao da je nogama farban, ali pogledajte ovu stranu. Pogledajte to, kako je mat, a pogledajte ovu stranu. Ćao! Pogledaj to, bukvalno jedna ruka, onako čisto, eto, pogledaj to. Ja gledaj sad ovu stranu. Znači, bukvalno two face. Da li sporilirati jednu stranu, drugu ne? Kako bi to gaz bio, realno. Mnogo dobra fora. Idemo da se bacimo na posao, još vam kačim timelapsova. Još vam kačem timelapsova kako ćemo da odradimo cijel automobil i nadam se uskoro idemo u garažu. Evo ovako, završili smo s haubom koja izgleda ovako, bukvalno ogledalo. Sviđa mi se još i akril je boja. Kažem zbog ovih stvari, si ne vidi sad da je slabo ofarbana, tu imaju tačkice, bukvalno vidite ovdje ove suze. Evo ovdje, ne znam kako se vidi, ali jako je loš ofarban auto. Dobro, ovo je jebiga, igra slučaja, nešto ga je povuklo gore, ali uglavnom ovo krilo, doduše ovo dole nisam zato što jebiga savijeno, moram vidjeti šta ću s tim, ili možda ćemo iseći krila zapravo. Vidjet ćemo kad budemo stavili gevindi i sve ostalo, branik naravno neću dirati. I šta još, da, idemo sad na ovo krilo, vrata krećemo redom, to vam neću snimati zato što još imamo posla brda i bit će timelapsova, bit će svega, ali neću sad milion sati oduzmem ovdje, pokazat ću vam finalne produkte za sve što uradim. Tako da, što se tiče toga bez brige, ali neću sad da snimam sve posebno sa timelapsom, vidjeli ste proces samo haube. Nadam se da vam se, mislim, nema šta vam se svidi, kao polirao sam auto, ali cool je ispali iskreno, stvarno, i baš bi bio debil kad ne bi ovo uradio, zato što je stvarno simpatična i cool je boja i iskreno baš mu trebalo naziv. Mislim, pristajemo naziv Hulk i od ogromnog Hulka da stavimo u belom, samo facu Hulkovu, baš bi bio gas iskreno. Pritom što je dizelčina, budževina, za manje od 100 evra ćemo da ga napravimo, tako da ja sam baš prezadovoljan, iskreno nadam se da će me poslužiti na treningu, a vidjet ćemo i za sezonu, rekao sam vam sve, tako da nemam pojma, baš mi je drago što bukvalno sa 1000-1200 evra možete napraviti nešto što vas čini srećem, iskreno nešto u čemu uživate, tako da nemam pojma, baš ne znam, ko voli, verujte mi da možete, samo se iscimate onako gospodske tice, tako da 5 sati je, tako da imamo još jedno 3 sata fore, ali kapiram da će pre toga biti gotova šlepka, tako da ga teramo unutra i idemo da radimo dalje. Ja cepam da poliram pa koliko stignem, ako ne stignem nešto dolazim sutra i tako sve u krug dok ne završimo, realno. Što da ne, idemo, bacimo se na posao, a ja vam pokazujem šta ispoliram i kako će to da ispadne. Evo da se pohvalim posle nekoliko sati, nažalost još ispokrenuli sa mehanikom, ali
da se pohvalim, evo prvo ću vam pokazati kako je auto izgledao, tačnije ova strana. Tako je bilo i drugo još gore. Eto, možete da vidite. Ha, sad izgleda ovako. Sad smo to sredili, sad kako se vidi ovdje, pošto ovdje vidi se, ne bojim se ja. Pogledajte koji skok. Ova strana. Evo ova strana. Tako da ja sam prezadovoljan, ispalo je brutalno. Sad ćemo na brzinu da pretrčimo krov, gepek i još onu stranu. Nadam se da će nas majstor prekinuti pa ćemo krenemo sa ovim mehaničkim radovima koje, kao što vam kaže, će ići relativno brzo. Ali vidjet ćemo sad šta ćemo i kako ćemo, glavno snimat ću sve, idem samo malo da stavim telefon da se puni, da ga pripremim za timelapse. Na GoPro imam baterije, tako da trkao sam iskreno, ubi me akril ovaj, vrate, izuvam sunđer ovaj 60 puta, ali je top. Branike naravno neću, nema potrebe, zato što možda ga čuknem i ovako, ali i popucuje lak i ima ovih plastika, to bi sve da mi bez veze ne sjebe sunđer i ovako je pri kraju. Tako da sad ću da skinem ovo, da ga malo vodom nekom ili krpom, čisto da ga prebrišem, Ovo je samo da izgleda kao auto, znači nikakav tuning, smiling, neki ozbiljni radovi, čisto da se pretrči automobil, da se obriše i da se pređe krpom, tako da to je to, nema šta, idemo cepamo dalje, pa dokle stignemo vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. Ja nas ljudi moram ispred ovako, zato što počela je kiša da pada inače, sad je negde oko pola 9 sati uveče, tek smo sad namestili auto na kanal, točnije stavili ga na kanal. Što se tiče automobila, ispo je top, pogledajte ga, bukvalno cijelog sam ga ispolirao, sve je sređeno, sve je završeno, znači bukvalno je svanuo. Može na oglas uvoz CH, nov, ali mora nov 3 puta, mislim nov. Tako da ništa, idemo sad da se zezamo oko trapa, majstor će to da radi, ja ću sad postaviti timelapse, idem da ispoliram farove na jednom drugom automobilu jer jebi ga, moram pomogne majstoru, a on će da cepa, ja ću ostavim timelapse da vi vidite otprilike šta on radi, ali krećemo od trapa pa posle od creva po struja. Ajde zdravo, uživajte. Kad on ne bneš zasro, pa to ti je jebate. Od ove ručke što ti možeš mehanički da radiš sa malo, da dotegneš. Jedna gevinda je na automobilu. Prvo smo naravno krenuli od trapa, sad ćemo da vidimo koliko treba da se došteluje, da se našteluje, sad ćemo ove duletove starčice da stavljamo. To mi interesuje iskreno, to ću da snimam, pošto vam polijam farove. Sad ću napraviti pauzu samo da vidim kako će to majstor da stavi, da li ću morati da slušamo šta nam je Dule pisao ili će znati sam gdje će to i šta će to. Inače prvi put se susreće s ovim zašto ga ovo totalno ne interesuje, tako da sad ćemo da vidimo. Što bi rekli, legla ko dupe na nogu. Ništa, namestili smo gevindu, sad idemo dalje. Da vidite šta ćemo i kako ćemo dalje, baš me interesuje kako će ovo leći na auto. Ali te su gevinde što bi se reklo, nismo pogrešili. Tako da vidjet ćemo dalje šta ćemo i kako ćemo. Za sad stvarno se relativno brzo, majstoru se spava kao i meni. Tako da ide sve brzo, nadam se da će tako i ostati bez nekih većih problema. Tako da vidjet ćemo.
Jebi ga, došlo je do sranja pre nego što sam očekivao najiskrenije, ali dobro, jebi ga. Nisam o tom iskreno ni razmišljao. Silen blokovi su naravno različiti od E46 i E36. Ovo je silen blok od E36, ovo je od E46, vidite da uopšte kačenje nije, ovdje su ova dva šafa su ovako, ova dva ovako, tako da ni kačenje na silen blokovima nisu ista. Šta trebamo da uradimo? Trebamo da uzmemo silen blok od E36, da stavimo na viljušku od E46, to bismo mi sad uradili bez problema, ali pogledajte ovo. To je bukvalno pojedeno, to nije ni za šta. Sutra ćemo ujutru da nastavimo, nažalost moramo sad, mislim nemam pojma, mogli bi možda struju i creva da sad završimo, ali vidjet ćemo kako majstor kaže, ili ćemo sve sutra ujutru rano da ustanemo pa da krenemo, pošto malo nam je vremena realno ostalo, treba auto i da se proba i da se tu provoza malo, ne da se divlja, da se driftuje, nego čisto da se vidi ako nešto ispadne, da ispadne sad, da ne ispadne u Čačku kad odemo, zašto onda smo ga izduvali načisto, pogotovo što ne idemo ni s jednim rezervnim delom, tako da jebi ga, ima još posla. Majstoru sam zaboravio da kažem da moramo napred, da zaštitimo hladnjake, to ti nisam rekao, trebamo da zavarimo nešto za ove nosač šinebranika, da ako izletim, ne da Božu gume, slomit ću ih sve, sa ventilatorom i sve đuture, mora nešto da bude da ih štiti. Bez obancije ti kažem. Stavit ćemo tank. Eto, stavit ćemo tank. Tako da, to je to, jebi ga za večeras, vidimo se sutra, pa ću sutra nastaviti da snimam, uglavnom bar smo ga ispolirali, jebi ga. Vidjet ćemo sad ako nastavimo creva ili struju da radimo, javit ću vam, reći ću vam, ako ne, onda vidimo se sutra. Evo nas ljudi, dan drugi, nažalost, zašto dan drugi? Zašto smo juče prekinuli, evo šta je stvar. Svi su mi govorili, pašu ti viljuške od E46 na E36, pašu, jeste, tako je, ali šta je problem kad budete kupovali vi što počinjete da driftujete, pošto su verovatno ljudi mislili da ja znam nešto, jel te, ali to nisam znao, znači, ovaj silen blok, ovaj kraj silen bloka što se kači za šasiju, vidite kakav je moj, znači 0 bodova, slomio bi se bukvalno čim bi se sve ovo stavilo, slomio bi se, ovo je silen blok, evo vidite kako to treba da izgleda, od ove viljuške što sam uzeo od D46-ice, svakako ova viljuška je mnogo jača, zato što je, mislim, strukturno je jača od ove viljuška, ali jebi ga, dobija se koji milimetar, santimetar, kako god, i zbog toga se stavlja viljuška od D46 na 36-icu. Ovo ćemo odavde sad, pošto je sjebano i nisam hteo to da stavljam na kola, juče sam pričao sa limarom, uzeli smo nove, lupom par vam izađe negde oko 4 nešto hiljade, bukvalno nov, tako da ćemo njih sad, ovde špic ćemo malo samo da obrusimo, da ga korigujemo po ovoj ovde rupi od ovog silen bloka i on će faktički kao što ovaj ide ovako ovde, on će doći ovde i bukvalno će, pošto je rupa ista, prečnik je isti, šta god, kačenje će biti isto i onda tako, znači kad zamenite silen blokove od viljuške E46 i viljuške E36, samo odradite rotaciju, radi. Ja nisam hteo to da radim, mogli smo juče to da odradimo, ali vidite na što liče ovi silen blokovi na mojim viljuškama. Da, i pre nego što krenemo, želeo bih da se zahvalim mojim prijateljima iz Fordovog servisa. Oni se nalazi u Mokrološkoj 76 na Voždovcu kod Plavog mosta, tako da hvala im što izlaze u susret, hvala što pomažu što se tiče delova, naravno Dušanu, Vani, tako da, eto, ništa, samo sam htio da se zahvalim, da prekinem ovde, tačnije da nastavim već kad sam pričao probitno o silen blokovima, hvala još jednom, hvala svima koji se cimaju sa mnom uz mene, idemo prvo da tražimo creva, da ne bismo tražili po mraku, tu ima milion automobila, nađemo creva, šelne, da to sve povežemo, tačnije samo donesemo unutra, da sredimo trap, pa idemo dalje, a ja vam sve snijem.
Zašto ovo radimo? Uzeli smo sad šubler, uzeli smo da vidimo koliko je ovo, a koliko nam ovdje fali, da bismo mogli da nabacimo ovaj silan blok, da ne bismo bušili šasiju, tako da sad ćemo to da vidimo. Uzmete mast, hoćeš pa još mast da... Ne, sad odradnicima. Uzmete mast i onda to treba da uđe unutra. Evo ovako, nabili smo silen blok, lego je kako treba da leži, vidite koliko je to sad čvršći i stabilnije od onog što je bio na ovom i naravno novije, što je najbitnije. Tako da idemo sad, rešili smo jednu viljušku, idemo da rešavamo drugu viljušku. Sad se točak nalazi po 75 stepeni. Ajde, ne sedi biti za volantom. Hajde se drži s njim. Evo ga sad, stručnjak vrti točak. Viš da ne može više? Ne može, damo to sve do kraja. Dobro, mislio sam da neće moći, jevi ga, šta sad? Misliti i cveće, brati, nije isto. Znači on više ne može unutra? Isključat se kamera, crkla baterija. Ne seri. Majko. Nije bre, samo se ugasio ekran, da ne bi crkla baterija. Evo, pametno što ga držite. Pošto ja se vidim da snimam, kurac moj. Evo kako je ispalo, ja sam prezadovoljan, raširili smo malo rubove i mislim iskreno da će više pući lak, ali malo je pukao, ovo je visina otprilike. Popeo se stric gore i ima 100 kg otprilike i nije uopšte ni kačilo sa njim, tako da što se tiče toga rešili smo, izgleda top i s ove strane. Baš je dobro ispalo iskreno, baš mi se sviđa s obzirom na ovu ovdje stranu. Ovo je krivo zbog amortizera i ostalo, to tako ne treba da stoji, ovo stoji brutalno. Sad ću da namotam pun da vidite, ovdje ću pun desni da vidite Dušanov vrat, samo sekund, nemam servo, morat ću spustiti. Pa ćete da vidite kako to izgleda, evo ga ovaj točak, na kom ništa nije rađeno, sve je fabrički. I evo ga ovaj točak, još nije namotan do kraja, nećemo da napinjemo ono tamo. Evo odavde možete vidjeti šta je rađeno, evo ovdje. To tako treba otprilike da izgleda. Tako da samo ova balna štangla mi je malo jebiga, ali mislim da neće ništa biti s njom. Tako da prezadovoljan sam, bukvalno kako je ispalo top. Još može da ide napolje, nego neću natežem. Neću ovu da natežem zato što nisu sinkronizovane, da ne bi natezao bez veze. Ali top ispalo, bukvalno prezadovoljan sam. Prezadovoljan. Gule, hvala Vana, hvala, šta da vam kažem. Idemo sad da se bacimo na drugu stranu. Prezadovoljan sam, bukvalno brutalno ispalo i kad smo namotali ceo dok je bio ovaj točak tu, pošto nemam ni servo, nemam ništa, nemam osjećaj koliko, a neću da natežem bez veze, jer onaj sad može više, ovaj ne može. Neću bez veze da ih natežem, prezadovoljan sam, bukvalno prezadovoljan, znači i toliko sam srećan, ne mogu da vam opišem. Ljudi, pošto je majstor otišao nešto da završi, ja sam za to vreme bio malkice vredan. Skinuo sam ovaj amortizer, samo sam ga otkačio, ovu stranu sad radimo, smeta svetlo malo, ovu stranu sad radimo, skinuo sam amortizer, naravno ništa, 3 šrafa gore, 3 šrafa dole, prezadovoljan sam kako je ispala ova strana. Ovdje smo doneli creva i ostale gluposti da produžimo za intercooler i za ostale hladnjake. Doneli smo creva. Što se tiče ovoga, ne da sam prezadovoljan, nego i više od toga. Ništa, sad ću ja sam da, znači mrtav sam umoran, iskreno, ali jebi ga, mora. No pain, no gain. Mrtav sam umoran,
Šta trebamo još da radimo? Da, sad ću ja da stavim ovaj amortizer, tačnije gevindu, vraćam nazad, pa ćemo kad on dođe, onda radimo, viljušku smo nabili, stavit ćemo viljušku i ponovo isti procesi na ovoj strani. Evo ga ljudi. Nabijamo gevindu. Nabijamo. Sad smo sve gevinda. Evo nas nekih 10 uveče, završavamo levu stranu trapa. Pošto smo desno završili. Yes. Eto, to tako izgleda, to tako ide. Ne znam koliko se vidi sad, ne znam da nam je svetlo, ali to je otprilike to. Evo je gevinda. Vidi sve su to gevinde. Sad ćemo ići. Sad moramo da namestimo da vidimo kako će leva i desna strana da legnu. Moramo da ih sinhronizujemo, što bi se reklo da budu iste. Leva je legla top, mislim bar za sad. Ali nisam mogao još da namotam, jer ne znam koliki je još ugao, zato što ona je bila fabrička pa nije dala viljuške i sve ostalo da se to iskrivi koliko može i ovo, i onda nisam htio da napinjem da nešto, da nešto ne bi polomio, tako da sad idemo da radimo dalje, pa posle ovoga da vidimo kako smo to namestili, kako to stoji, creva, struja. I ako Bog da, završili smo sa driftuljom, doći još, možda neću sutra, ali preko sutra ili neki dan, da samo da usisam auto, da ga operem jednom još, ili ću to na prikolici kad budem išli tamo negdje pred Čačak. Ajde ispravi, Evo. Pa ćemo ići kad budemo išli u Čačak, pa ću vidjeti tad možda da ga operem malo, ali u svakom slučaju... Ne. Da stoji ravno tako. Kako ti je stao prvo? Evo ovako. A? Kako viš? Aha, ajde. Ustani i drži. Tako da, pusti ovo razhvaliti. Evo sad ćete da vidite koliki je ugao. Ja vidiš koliki je ugao. Evo pogledajte. Ode boca, eksplodirat će. A sad ćete vidjeti na drugu stranu. Malo se teško mota zašto onaj točak na podu. A da vidite. Meni je ovo brutalno. Kad ćemo da vidimo kad se spusti kako će to da izgleda. Evo ovako ljudi, nažalost imamo još jedan problem. Mislim, problem, naravno da je problem, nisam na to obraćao pažnju, sad smo vrteli točkove, namestili smo i ovaj desni, ali šta se desilo, sad ne može da se vidi odavde, nema kao da mota, nije ni bitno, uglavnom raspao se bukvalno gumeni zglob na kardanu letve, tako da jebi ga, on se nalazi i tamo, ali sad ćemo creva da produžimo i da namestimo struju, pa jebi ga, sutra ću vas obratim dvojici momaka koji su tu u blizini, da vidimo, ne da vidimo, nego moram to da kupim, pa ćemo vidjeti, baš se raspala i bukvalno kako se raspala, tako neki delovi i koče i ne može, ona bukvalno pucka, verovatno je bila pred sam kraj, zašto čuo sam da lupkala je odavno, ja mislim i kad je bio na normalnim trapovima, što bi se reklo, a sad na ovim verovatno je dobila još elana da se raspadne još više, tako da jebi ga. Ljudi, dobrodošli u treći dan posla oko jebene drlje. Idemo naravno da idemo prvo nego idemo u kanal. Zašto u kanal? Sad ću vam pokazati. Da bismo skinuli, sekundica. Evo, da bismo skinuli ovo ovde. Tu imamo dva šrafa. Sad ne mogu vam pokažem šta, ali ne mogu stavim kameru nikako ovde, pašće mi. Nije bitno ovo ispred odmah od ova dva šrafa. Ovde gledajte, tu, evo ga ovde, ovo trebamo da skinemo. To tu. Zašto? Zato što je to puklo, kao što možete vidite. Vidite kako se raspalo, ću da stavim negde ovo da pravim tako. Napokon, posle jebenih ne znam ja koliko kontramatica, namučio sam se je kao Isus da je skinem, evo vidite na šta liči to.
Vidite, to sad treba da se otkači. To ćemo sljedeće radimo, to neću naravno snimati kao što nisam ni ovo. Treba da se otkači, vidite u kom je stanje. Čekaj, dozgoć, samo slušajte. Koliko ima lufta, koliko mesa ima, koliko je sve otišlo u pizdu materinu. Ali u svakom slučaju imate dva šafa, tačnije dve kontramatice, dva kontrašafa, kontramatice nije bitno kako se kaže. Držite jednu, držite drugu, rokate, teško je zbog zašto ima malo prostora, to je karter, tako da imate komada dva, odvrnite to, ja sam uzeo malo krckalicu, stavio sam 13-ice, stavite 13-icu, doduše na ovu prvu nisam mogao, morao sam da radim kontur sa dva ključa, ovo sam jednu uzeo, bilo mi mnogo lako, cepao sam sa ovom 13-icom krckalicom, a drugu sam držao. Tako da idemo dalje, evo još jednom da pokažem Dušanov rad. Čekaj, jevem ti lampu ovo, da, kako god da namestite lampu vidite, tući će vam u oči. Evo ga Duletov rad. To tako otprilike treba da bude. Evo, skinuli smo posle dužeg vremena. Evo kako izgleda. Katastrofa. Bukvalno, ko zna kad je opuklo, držalo se na koncima, bukvalno, tako da katastrofa. Evo, ova dva šafa sam ja skidao, ovaj ovdje i ovaj ovdje na kontramaticu, tako da pogledajte ovo, ko zna kada je to puklo i sva sreća pa smo vidjeli i sva sreća pa je sad puklo, pogledajte na što liči. Tako da, jebi ga, ništa, cijepamo sad dalje. Evo ljudi, sad dolazi onaj deo gdje majstor koristi 100% mozga kao na filmu Lucy, ili bar koristi sve što ima mozga. Moramo da napravimo ovo sranje, da dođe tu negdje, tako negdje, i drugo sranje da dođe sa druge strane, i onda da usopnemo dva šlafa. I onda dušaknemo ovdje dva šafa sa druge strane i onda smo lagani. Vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo, ali radimo. Evo ovako, posle nekog vremena, znači ovo smo trebali da napravimo, to je bila poenta priče, da ovdje u sredini ne ide guma, nego da ide samo aluminijum da se to spoji sa prednjim i zadnjim delom. I posle ostalo je sad još samo da ušafimo to i onda ćemo da probamo. Mislim ne, probali smo svakako, stavili smo dva imbusa ovde ovako i okretali smo, okreće se ono bez ikakvih smetnji, bez ikakvih problema. To bi trebalo da bude to. Ono je puklo odavno, bukvalno se rasulo, raspalo, idemo ovo da stavimo, posle podižemo auto, da naštelujemo levu i desnu stranu, pa creva, struja, i nadam se sipamo, dolijemo antifriz, ulje za servo. Jebi ga, trebali bi večeras to da završimo, bar se nadam iskreno, tako da jebi ga, da, i moramo ove šipke napred da napravimo za hladnjake, to sam zaboravio, ali to ćemo morati. U slučaju da izletim negde, ono, gume nisu toliko tvrde, ali se onako savijaju i kad dignu gore auto, sve ovo može da u pizdu materinu. Mislim, ono, premda je sve faktički, nije trulo, ali ono, nema više to jačanje koje ima, pošto je pomereno sve, tako da ono, jebem li ga, nemam pojma, otko znam. Ne znam šta mi je činiti, ali uglavnom napravit ćemo nešto, bez brige, nećemo farbati sajtu kao što sam napisao na Instagramu, ako ne pratite na Instagramu, stavit ću ga ovdje negdje, zapratite me. Zato što nema vremena, realno, mislim možda ću imati vremena, ali cilj mi je samo da ga operem s polja pred put, ili možda ću ga oprati na putu za Čačak, tamo negdje u Čačku, nekom, mislim kad se isključimo za Čačak, sa Miloša Velikog, tamo negdje da uzme nas opere auto, čisto eto, i da ga usam unutra i zbog sebe i zbog ljudi koji se budu vozili sa mnom, točno ne ljudi nego mojih prijatelja,
koji će ići sa mnom da me podrže i da mi pomognu. Ne da Bože, ako se desi nešto, nadamo se da neće ništa, ono, da kucam u drvo od reznih delova, ono, imam, ne znam, creva, možda. Tako da, ali dobro, ne veze, idemo na muda kao i prvi put, šta sad. Hoću samo da kažem svima da kogod hoće da se bavi ovim, da mu ovo kao bude hobi i to, nemojte, bolje uzmite, drogirajte se, znači, em vam je lepo, ne budete ovako prljavi i to je top, ne drkate se s ovim stvarima, nameštamo letvu, podižemo auto za početak, to vam neću snimati, ali ne mogu da vam snimam 9 uveče, 9 i nešto, tako da treba će nam vremena i bukvalno idem da radim, samo da vam se javim. Zezo nas je onaj krst da ga vratimo nazad, ono bez gume i dalje ne zeza, ali... Rešit ćemo to. Ljudi, ja vama moram nešto da pokažem, već ne možete da verujete. Došli smo do zaključka da nemamo ključ od Gevindi i da će, pošto su zapekle, da će jako dugo da traje to, jebi ga. Zato što nemamo ključ, ono nisam dobio jednostavno uz Gevinde i to je to, šta bi. I onda je majstor za bukvalno 5 minuta, aha, dobro, ajde, ne skidamo, važi, aha, važi. I dobili smo ovaj produkt, brate, izgleda kao nešto čime se kolje, ali ne, brate mili, to je improvizovani ključ za Gevinde. Ovo se nabode unutra i ovo je naravno taj konus koji nam treba ovde. Imate polugu ovu, što bi majstor rekao, kutiju. I brate mili, vi vučete to i vi bukvalno bez ključa od Gevindi odvijate vaše Gevinde kad god. Bukvalno kad god. Još kad ih razradite par puta, kad to lako ide, bukvalno ne treba vam ni poluga, ne treba vam ništa, nego su ove baš zapekle, ono, baš do jaja. Tako da, nemam pojma šta vam kažem, idemo, tražimo visinu za auto i cepamo dalje. Evo, čisto da vidite sad, pošto jako je teško naći sad ugao, zašto je improvizovano, ali ide, brać, ali to ide, ja ne mogu to... Čovjek je uz rekao, ma ne, sad ćemo napravimo koga jebe, u fazoni je rekao, jeste, te vrat, sad napravit ćeš kurac, ono ljudi to kupuju. Ne, sačekaj, on je hold my beer, bukvalno drži moj pivo, gledaj. Brate, kakav car, ništa, idemo dalje, radimo, brate, sad se to htio da podijelim s vama, ja ne mogu da verujem, bukvalno, evo sad ide i bez, gledajte ovo. Pogledaj to. Jebi ga, treba snage. Znači potrebno je da uništite jedan ključ, šta je, 22-ka, 28-ica i potrebno mi je jedan disk od čega, od bicikla? Ili od skutera, eto, i imate vaš ključ za Gevinde. Ajde zdravo, idemo da radimo dalje, ako bude nešto zanimljivo ili ako budemo radili nešto snimao. Ja sam sad, namestili smo letvu, ovu jednu stranu smo digli, sad pokušavamo krilo da povučemo još nazad da ne bi kačili, ja samo moram vam pokažem ovaj jebeno predrkan ugao. I imajte u vidu da auto košta 1200 €, on čoveku hvala puno. Pogledajte ovaj ugao jebenog točka, bret. Pogledajte ovo izdrkavanje. Brate mili. To je s polja. Ovo je unutra. S tim da moramo još, tačnije sad ću skidam točak da ga dižem gore. Pogledajte ovo. Ovo je boleština. Ne, ja sam prezdovan, idemo, radimo dalje. Ne, ovako ljudi, završili smo i s ovom stranom i ovo smo uštelovali, nemam svetlo sad, jebi ga, ali uštelovali smo, tačnije podigli smo koliko smo podigli onu stranu. Sad ide štelovanje trapa, znači vidimo koliko na jednu stranu, koliko na drugu stranu, to mi je Dušan objasnio. Sve će vam on to objasniti ako budete kupili proizvod od njega, a kupite ga, ako planirate baviti se s ovim zato što je top, makar i iz hobija, stvarno je do jaja. Svaka preporuka, hvala Dule još jednom. Idemo, znači ništa, sad ćemo da dignemo ovu stranu i da štelujemo
automobil dok nije na dizalici, da se ne bi... Ja sam tek sad zavalio, ne mogu ga pokazujem, ali majstor ovdje ima poster, brate, neke gole ribe i video sam na ovom, kako se zove, i video sam to sad na Instagramu, zapratite me, evo ovdje ću izbaciti Insta, zapratite me na Instagramu, da biste vidjeli ove postove možda malo pre klipa, tačnije šta radimo pre klipa, tako da jebi ga, nisam vidio da imamo golu cicu ovdje, nadam se da nećemo dobiti neki strajk, ali jebi ga, gledat ću kad budem editovao, tako da jebi ga. Ništa, idemo sad to da radimo, to neću snimati ili možda budem stavit ću sad kamericu na timelapse taman, eto da iskoristimo, tako da ništa, idemo dalje, pičimo i radimo. Ja sam prezadovoljan, za sad sve ide da kucnem u Hulka, ide sve kako treba, tako da ništa, idemo, uživajte u timelapsu i sa muzikicom laganom, a mi ćemo da idemo da cepamo dalje, ajde zdravo. I ljudi, dobrodošli. Dobrodošli u 4. dan rada na Drift Drlji. Šta se desilo? Evo šta se desilo. Puklo nam je, sad ću vam pokazati. Da sam zamenski deo koji ne znam gde mi je, rukavice sam zaboravio i bukvalno ne znam, jebote gde je to. Evo ga. Puklo nam je ovo, znači od krsta bliže letvi, ovdje nam je ovo puklo, jebi ga, vrtelo se i juče kao nameštali trap, sve top, sve super, op, puče, ovdje tačno na pola, volan, doduše neću sad da ga pomeram, da ne bi dole sam namestio, treba da skinem treba skinem ta dva šafa, volan, City servo, što bi se reklo, već. Opet jebena letva, već. Zašto smo zavarili one deo, ja se vodim tom politikom da ako jedna stvar bila malo lošija ili sranje, čim se stavi jedna dobra stvar koja ima veze s tim, puca odmah ta loša stvar, zašto je slabija karika, zašto je jednostavno jači ovaj deo što je stavljen nov i to je tako, ali jebi ga, nikad se ne nadaš da će pući, ali dobro, šta da se radi. U principu, krećemo sad, imam ovdje gore, znači dole ću prvo letu da odvrnem, pa ću odvrnuti ne znam da li vidite, ovdje ima, ovdje ispod, ne znam, ne vidite sad, jebi ga, ne mogu sve baš sam, ovdje ispod uglavnom ima jedan šaf koji se drži, koji drži gore taj gornji deo, to ću da odvijem, od ozdo verovatno kroz, ovdje kroz cilindar, pa znam da možda prođe baš ovuda. Da, kapiram da će moći ovuda da prođe ili naći ćemo nešto, uzit ćemo produžetke pa će pištoljem to. To treba da uradimo i treba dole da skinemo ovaj deo. Da skinemo ovaj ovdje deo. Nažalost, jebi ga, sad nemam pojma, Mare će da bude razočaran. Ova guma, mi smo zapravo sve radili i varili da ne bismo imali ovu gumu. Sad je došlo taj dan, što bi se reklo, a ovo, verujte mi, ovo je aluminijum, ovo nema 3 kile, znači oko 3000 dinara i gastritis. Evo ga, u čemu je bio problem, ovo što smo zavarili, šta ćemo s tim? Misliš? Ili da ostaviš u rezervu? Pa da. Ovo ćemo ostaviti za rezervu, to je ono što smo pravili. A evo vidite gdje je puklo. Tu i gdje je onaj drugi deo mići. Evo ovdje. Evo ga. Tu je puklo, bukvalno. To je davno već bilo polomljeno, ali eto, jebi ga. Ovo ćemo ostaviti da imamo za rezervu i idemo dalje da radimo. Evo ovako. Vratili smo je. Moment samo. Najgore je nešto, ovako kuka, brate. Stavi mi ovako, bije mi u oči. Stavi mi ovako, bije mi u oči. Kako god da je staviš, bije u oči. Evo ovako, zamenili smo to. Evo ga, sad je novo tu. Ovdje kod krsta stavili smo jebi ga običan krst, onaj smo stavili u kola, ne bi li ne da Bože pukao. Ništa, posle toga kad stavite, kad nabijete prvo odavde, otpustite ovo od letve. Ovo otpustite, ovdje je 2 šrafa, gore je 16, ovdje je 15, samo roknete kontru.
da biste mogli posle ovaj fiksni deo da kucate, da bi to ušlo ovdje u krst. Da bi ušlo tu u krst, kad uđe u krst imate, jebi ga sad kako namestimo video. Čekaj. Imate ovdje ovaj šraf, ovaj gore, ovaj ovdje šraf. Njega isto naravno da olakšate sebi kao što sam ja provalio, pošto mi je majstor rekao samo je namesti i otišao je negde. Imate bukvalno, vidite kako pomerate gumu, pošto ste u kanalu, jebi ga, ne možete volan, kako pomerate gumu tako se i šrafovi nameštaju. Ovdje zavrnete šraf sa maticom i ovdje nabodete šraf. Matica meni nije trebala kontra zato što ono baš je tesno, tako da se nije okretao, ali odlično. Na BMW u 90% slučajeva svaki šraf ima kontru, mislim i treba tako, možete priđite svaki šraf da pridržite da se ne bi provrtilo unutra. Nebitno da li ima kontru ili ne, ali BMW generalno barem 36-ica, neću sad da serem, radio sam samo na 36-ice za sad. Svaki šraf ima kontru, tako da ovo smo stavili, gdje sam to sad bacio, evo ga, ovo smo stavili ovdje u auto za ne daj Bože, ovo je bila ta kao jača opcija i ako radite, savjetujem da uradite ovo, nego nama veliko drkanje sad bilo to sve da vadimo pa da stavljamo ponovo i kao ajde ok, gumica u dobrom stanju, nadam se neće pući, ako pukne, I will lost my mind. Šalim se, ne, ako pukle, brate, šta da radimo, jevi ga, takav sport, baš smo zamenili ovdje kad smo vidjeli. Znači, što se tiče volana, to smo gotovi, čeka majstor samo mi pomogne da naštelujemo trap. Volan sad, naravno sad treba da se, pošto, a ne, ravan je, dobro, nije skroz ravan. Uvijek kad štelujete, ako vam jebe, nađete gdje vam je sredina, kako vam stoji volan, tačnije kako vam stoje točkovi. Oni sad, ajde, evo sad su ravni. Znači odvrnete ovaj centralni dobro, vi ćete imati vjerojatno airbag, skinete airbag, isključite struju za svaki slučaj, skinete airbag, uzmete ovdje, mislim, sad ćemo da vidimo, sad ćemo to odmah da namestimo. To je 16, sad malo ga namolite sa svih strana. To kad uradite, uzmete ponovo ovaj šaf, u mom slučaju 16-ica, stavite na zavrtanje, hvala Bogu. I to je to, ne stražete mnogo, jer ćemo još da radimo, sad je volan ravan, točkovi ravni i sad znate gdje vam je sredina. Evo ovako, išli smo, zavarili smo ovaj aluminijum ovdje, ali generalno samo smo malo zasekli crevo i bukvalno je leglo gdje treba. Sad sređujemo ovo crevo, na ovoj strani smo sve završili, ovo je inače izdu od juga koji je ovdje. To smo povezali smo ovu dole. Evo ovako, došao je i taj dan, doduše palimo ga bez ventilatora, koji trebamo da namestimo, sam je majstor jebi ga, zbog posla otišao da zameni neki ležaj, da ga izbije i da ga nabije, a mi ćemo sad da stavimo ovaj naš, pomozite mi reći, akumulator u gepek, kako ga je Čiča parkirao, a? Akumulator ćemo staviti u gepek. To, idemo sad da pričestimo ovo, pa snimamo sipanje vode. I onda posle sipanja vode ćemo malo da ga upalimo, da on to sve procirkuliše i da vidimo da li smo sva creva dobro spojili. Valjda se neće ugrejati bez ventilatora nekih 10 minuta, čisto samo voda da prođe kroz sistem.
i da sipam servo ulje na ovaj novo i to je to, posle ništa, ventilator da si seku zadnje opruge i ako Bog da, on bi trebao biti spreman. Tako da, da, i napred moramo ove da izvarimo, napred one šine koje će da štite hladnjake. Doduše meni nekako izgleda malo prenisko, ali ne znam zašto, mislim možda zbog ovog kanala. Doduše, ajde, on je iznad površine, otprilike gledajte u ravni sa zemljom. Mislim, ni tad nije nešto on specijalno visok. Ali podigao sam ga, bukvalno sam ga dovoljno podigao da mi ne kači i da ne bude nosom malkice, nosom nagnut naravno. Ali ništa specijalno, pa sad ćemo da vidimo, ajde idemo ovo da zategnem pa idemo sipamo tečnosti. Konačno. Jedna forica ovako. Kad nećete da ga palite. Da malo vode veri ga. I to i ovo donji crevo, zavisi ko je, kako su vam povezana creva. Ja sad ne znam da je moje. Ovo je odliv. Ovo je crevo iz interkulera. Ne, ovo je iz hladnjaka. Ali morat ću da ga upalim. Jako sporo ide, tako da lakše će biti. Samo da se ne pregreva, ako krene da se pregreva onda ću ga odmah ugasiti. Sad smo sipali litar, možda 2 litre. Tako da idem sad da ga upalim na kablove. Prisustvovat ćete paljenju, ali samo namestim kleme, pošto sam sam jebi ga, nemam 15 ruku. Ostali ste, znači imat ćete cold start. Možda će da upali. Imat ćete cold start, zato što nisam mogao sve da radim, ali... Top! Evo je ona bruka do jaja, prezadovoljan se, presrećan se. Cakci, samo cakci, ljubite majka, samo cakci. Da čujete pure diesel sound, znam da će se gušiti, ali sve za vas, ljubi vas, brat. Upali smo auto, što je jako dobro. Popio je dosta antifriza, sad ćemo još da dosipamo kako vreme prolazi, kako bude imao vazduha sve više i više, da on to sve popije lepo. Vidite koliko je žedan, ovo je treća, znači 4,5 litre popio do sad. Sad ću da uzem, pošto zapekne malo ova servo, kao čantrica od serva, tačnije taj navoj od poklopca, malo ću da ga kucnem, kad ga budemo otvorili sipamo ATF 220 mobilovo ovo ulje za servo, tačno za menjač za servo isto je, tako da
To je to, bukvalno onda smo ono rešili, počeo malo na kraju da se pregreva, evo akumulator mi je u kurcu totalnom, zato nemam pojma šta ću da radim iskreno, bukvalno je mrtav, tako da nemam pojma, vidjet ćemo šta radim s akumulatorom, možda ću ga paliti tamo povremeno, ili ću poneti kablove, pa jebi ga svaki put kad ga ugasim, upalit ću ga, šta da radim, pošto ne može da se napuni, izgleda, ili ću sutra da nađem nekoga ako ima punjač za akumulator, onaj veliki, jaki, pa da odnesem, možda baš onaj Fordov servis, čini mi se da onim... Za akumulator da koristiš ili se ono... Imaš, a? A dačno je tako... Top, evo. I taj problem smo rešili, idemo sad da rešimo problem ovog poklopca i teramo dalje, da vidimo šta dalje imamo da radimo. Sad ćemo vam kad završimo ovo da pomognem majstoru ako mogu da vrati, ima leže da zameni na jednom autu i posle se bacamo ponovo na auto da završavamo što prije da, što bi ja rekao, ponovo da se teramo u pizdu lepo materinu. Evo ga, sipali smo i servo ulje. Kad namotamo skroz malo se čuje pumpa, ali ne kao ranije. Evo nas ljudi, posle nekoliko sati, sad je 22:03, pola 11, a šta smo mi radili, tačnije šta smo radili, videli ste šta smo radili, videli ste na timelapsu, a kako je to ispalo, čak moram dole, odavde će bolje će ispasti odavde. Voila! Znači, pazite ovo, montažno-demontažna priča. Ovo ovde, tačnije krak šasije, se vadi tako što imate ovde šraf, ovaj ovde, toreks, imate dole podlošku. Mi smo, umesto da varimo ovo na šasiju, mi smo to zavarili na, tačnije, umesto da varimo direktno na šasiju, ajde da, ok, dobro sam rekao, mi smo varili na ovu kao podloškicu, kako god da se zove, držač branika, držač šine branika, šta god. Mi smo to tu zavarili, tako da ona postaje, vidite, sad je vruća, ali postaje montažno-demontažna. To je ovaj čovjek ovdje insistirao. Kakav haos insistirao. To je čovjek ovdje insistirao. I vidite kako smo to mi dobili lepo ovdje. To ću ja da dođem sutra, to vam neću snimati, ali finese da se to izbrusi, lepo var da se izbrusi, tačnije da se izbruce cele šipke, pošto ovo od neke tende, znači namerno radimo ovo da bi vam pokazao da vam ne trebaju okrugle šipke, da kupujete da ovo dono, stvarno možete se snađete što se tiče ovoga i košta 0 dinara, jedino jebi ga, trebate imate čoveka koji zna da vari, to je glavno, pošto ima dosta da se vari, iskreno, sigurno jedno pola sata, 45 minuta je radio ovo bez prestanka, jel hoće da ispadne ok, naravno, moglo je to preko kurca i za manje, ali eto, nije, hvala mu na tome, tako da, vidite kako to izgleda. Znači, poenta priče je, zašto smo uopšte stavljali ovo, zašto to drifteri stavljaju. Morali smo da izvučemo ceo rashladni sistem napolje. Kad kaže rashladni sistem, hladnjak, interkuler, pozadi je hladnjak ulja u motoru. Znači, te 3 stavke smo morali da izvučemo i izvukli smo prvenstveno zbog ovog ventilatora, koji i dalje nismo povezali, povezat ćemo ga sutra. Kaže majstor da nije velik posao, ali sad je već jebi ga kasno, tako da ćemo to ostaviti za sutra. Sutra farbamo ove da, neću da preskačem s teme na temu, šina. Uletite u gume, izletite, desi se, opustite se, par krivina prođete u finom boku, napalite se, logično, zato postoji staza i trebate da se napalite što više, što više trebate da se napalite.
I desi se da udarite u gume, imate branik koji je, eno ga tamo, puko je, bukvalno i to je puko, ovo što je puklo ovde, sad ću vam pokazati ovo što je, ovo što je ovde puklo ovako, znači to je samo zakačena guma, samo potkačena guma, znači ne neki udarac sad, ne znam, to je ono iz snimka, ne znam ko je gledao taj klip, ako niste odgledajte ga, vidite kakav mi je auto tad bio, kakav je sad. Znači, bukvalno sam išao ono levo-desno, pokušao da ga ispravim zbog serva, sam se zakačio bukvalno gumu, ono, šutno sam je sa strane možda mani metar, pola metra i kao to je to, puko branik, krilo se slomilo i, znaš kao, jebi ga. Da se ne bi to dešavalo, zašto sad kad bismo stavili samo branik, mnogo su izloženi svi rashladni uređaji. Mnogo su sve ove rashladne gluposti, koje su, mislim, gluposti, ja sad lupam, nisu gluposti, jako su bitne, zato što su bitne, zato su dobile lepo svoj krevetac. Gornja štiti intercooler do ovde, zato što preko neće ništa biti, sve gume su onako poređane i da se udari, neće to biti ne znam nija koja sila, zašto ih je više i poređane su, samo će ih odbaciti. Ove dole su problem, pogotovo kad se zaglave jedna za drugu, a vezane su žicom. Znači, ovaj deo štiti ovaj deo, ovde imamo najveću ovu kao, najveću debljinu ovde koja štiti maltene, pa ajde recimo pola hladnjaka i ceo intercooler. I ovdje imamo dole šipku koja štiti od ozdo, da ako guma prođe ispod, da odmah ne sjebe ovaj intercooler, naravno ni bez čega ovdje se ne može. I ovdje smo naravno napravili ovo, ajde, za farove i to, eto, čisto da estetski da izgleda lepše, da nema samo usta ovdje. I ovdje isto, na ovoj strani isto urađeno. Ja sam prezadovoljan kako je Limar to uradio, mi će svaka čast. Tako da sam prezadovoljan, sipali smo antifriz, ono, dolivam, mali je baš žedan, sipao sam mnogo više antifriza nego vode, ali nije ni bitno, on kad bude radio malo, kad on to bude sve, mislim da će potrošiti još minimum pola litre, trebalo bi, sipao sam 1,5, 3, 4,5, 5, i sad još malo ovoga, pa dobro, da, mislim da će pola litar do litar još sigurno da postrče, da uvuču sistem. Sipali smo servo ulje radi, servo funkcioniše, tako da što se tiče ove večeri, ja mislim da je to, a? Da, evo, tu završavam ovo i ovde ćemo završiti ovaj klip, zato što sutra zapratite mi Instagramu ako hoćete da vidite kako ovo sve izgleda ofarbano. Možda ako budem imao sutra vremena, možda ofarbam i motor, tačnije možda ga izbrusim samo onako, pospe malkice boje po njemu, čisto eto da izgleda lepše. Ne garantujem ništa, tako da, to bi bilo to za ovaj video. Znam da je dugačak, nadam se da sam pomogao novopečenim drifterima ili vama koji hoćete da se i želite da se bavite time, tako da zapratite ovaj kanal, tačnije zapratite mene i zapratite ovaj kanal, lajkujte ovaj video, da ono ode viral, da poludi, bukvalno, baš bi mi značilo iskreno, pošto sam se cimo u sve ovo. Ako mi nije za ova 4 dana, bar pola dana prošlo u tome da vidim da li ću držati kameru iz kog ugla i usreću se od edita, to znam, ali značilo bi mi baš brda. Znači, lajkujte ovaj video, subscribeujte se obavezno na kanal, upalite zvonce za sledeće klipove, jer ide ozbiljan klip iz Čačka. Šta da vam kažem, ostavite vaš komentar, recite šta biste vi drugačije uradili, a šta možda ne biste, ili šta vam se sviđa, a šta vam se ne sviđa na moje drift drlji. Imajte u obziru da ovaj auto ne košta ni 1300 evra, duše, ajde sad sa njegovim radovima, sigurno vam, znači, 2500 evra, računajte odmah da se neko ovako zajebava s vama 4 dana, ali eto, šta su prijatelji, to su prijatelji. Tako da, ništa ljudi, nadam se da vam se sviđa ovaj video, mi se naravno vidimo u sledećem i još jačem, aj zdrav!